Vojaž je zabrinuo svoje fanove na Instagramu kada je podelio sa njima da mu se zdravstveno stanje pogoršalo, budući da je završio na infuziji. Vojaž je podelio fotografiju na Insta storiju gde se vidi kako prima infuziju, onda je stavio opis koji je malo uplašio njegove fanove. Aj daj Bože do večeras da se dignem, napisao je Vojaž. Međutim, dva sata kasnije on je pokazao da mu je bolje i poslao je svojim fanovima poruku: Vojaž je ipak malo tvrđa sorta, napisao je on u selfie. Međutim, nakon toga je otkrio na svom Instagramu, pošto je nastupao to veče, pre toga: ne znam kako sam stajao na nogama sinoć, dali smo svoj maksimum, mejdan je goreo. Hvala svima, hvala Tuzla, napisao je on. A šta li je uticalo na to da ovako mladom reperu bude toliko loše, zaista ne znamo, ali svakako bitno je da mu je bolje. Šta vi mislite o svemu ovome, pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending News.